Ale ova maska me nervira. Generalno, pošto bi se magle naučale. Dobra stvar, parking se ne plaća, pošto je vanredno stanje. Tako da ja sam se malo sad smrzao kog guzica čitajući ovu tablu i instalirajući neku aplikaciju da bi mi u aplikaciji iskočilo šta hoćeš ti da platiš kad se parking ne plaća. Nema žive duše. Mislim da sam ja jedina budala koja ovo trenutno radi. Patkice stoje. Retka prilika za sve ljude koji bi želeli da se parkiraju ovako blizu Karlovog mosta. Besplatno, pošto se još uvijek ne plaća parkinga, ima i mesta. A i ujedno da vide Karlov most, iz razloga što ja mislim da je apsolutno nemoguće da će se ikad ovako blizu moći doći, parkirati, prošetati. Inače, utorak je negde oko 10 do 8 ujutru, 14. april 2020. godine. Samo fotografi, jedan radnik i jedna srpska budala koja se smrzava jer je malo pre čak i sneg padao. Evo kako izgleda Vltava. Mislim, ona tako izgleda svaki dan, ali ovo je nešto što nećete više videti. Da mi je neko prošle godine rekao kad sam bio sa ženom da ovo može da se uradi, ja bih rekao da je lud, pošto smo se bukvalno borili da uhvatimo mesto, da vidimo dole, da prođemo ovuda. Evo sad prilika za sve one koje hoće da pipnu ovog kera. Mogu slobodno, mada neka, hvala. Nisam ga pipao onda, a neću ni sad. U ulici gde se nalazi ambasada Republike Srbije, tamo pravo. I kako to izgleda. Sada. Ovo iza je most. Ali iskreno, kad smo bili ovde i kada je bila velika gužva, ja sam komentarisao kako bi ovde bilo dobro doći kad nema nikoga, fotkati i to sve. Ljudi, neverovatno je koliko je ovo, kako da kažem, bezvredno kad nema ljudi. Ne mogu da kažem bezvredno, ali ljudi su ono što ovde daje dodatni značaj. Ovo sad je samo obična zgrada, građevine, komadi kamena i betona. Još jedna neverovatna stvar. Evo gastronomski sat.
evo ga trg. I opet samo ja i malobrojni egzibicionisti. Bolje reći, skoro pa niko. Страшно.